Zdravo svima! Obzirom da smo svi maltene u karantinu zbog celokupne situacije oko koronavirusa, danas ću sa vama podeliti veoma jednostavan recept za pravljenje pice i jako vazdušastog i lepog testa koje možete koristiti kako za picu, tako i za mekike, hleba i sl. Treba vam pola svežeg kvasca, jedna kašičica šećera, kašičica soli, oko 200 ml vode i ja ću koristiti oko 500 grama, odnosno pola kilograma brašna. U ovom slučaju sam koristila tip 500. Usitnjenom kvascu dodajte šećer, ovako, i dodat ćete vodu. I sve to dobro promešati. Ono što vam nisam rekla na početku videa, to je da vam treba i malo zejtina ili ulja. Evo, promešala sam kvasac, šećer i vodu i sada ću dodavati brašno. Najprije ću dodati veću količinu brašna i to dobro onako umesiti i onda ću dodavati brašno po potrebi. I so ćemo dodati tek posle toga da ne bi došla u reakciju sa kvascem, jer onda vam testo neće narasti. Kada ste mesili testo, dodate malo ulja da bi omekšalo i mesite sve dok ne prestane da se lepi za zidove posude u kojoj mesite ili za vaše ruke. Kada ste dobili meko testo koje se ne lepi više za ruke, niti za zidove posude, dodate još malo zejtina, prelijete to malo uljem i ostavite da stoji 20 minuta do pola sata. Testo će samo upiti onoliko ulja koliko mu je potrebno. Ja ostavljam 20 minuta do pola sata testo da narasta. I evo, testo je odstajalo 20-30 minuta, dosta je vazdušasto, vidite šupljikavo, meko i sada ću ga još obraditi sa malo brašna i razvući u koru, to vam neću snimati. I za nadev sam pripremila kečap, origano, kulen, šampinjone i trapist sir. Mogla bi da dodam mozzarelu, bilo bi bolje, i da imam još i masline, ali obzirom da je vanredno stanje i da gledam što više da poštujem pravila da se ne izlazi iz kuće, onda ću napraviti picu sa onim što imam trenutno kod kuće. Evo, najprije sam je premazala kečapom i posula origanom, sada ću da dodam sir, pečurke i kulen. Evo, na kraju će ispasti da je ovo pica sa pečurkama, jer sam ih stavila u tolikoj količini da je baš preterano, ali okej, meni je pica još ukusnija kada su pečurke jednostavno narendane, onda se bolje i peku i mnogo je ukusnije. Ono što mi stvarno nedostaje, to su masline. Sada ćemo to staviti u zagrijanu pećnicu. Zagrite je na što jačoj temperaturi. Ovako, znači sada ćemo to staviti i morate da pratite. Ja sam stavila na najjačoj temperaturi moje pećnice koja je 275 stepeni. Peći ću je, gledat ću koliko dugo, jer ukoliko je najjača temperatura, nekada je dovoljno i samo 5 minuta. Pica je dobro ispala, radi se sa toplom vodom, možete staviti kvasac i toplu vodu 10 minuta, pa onda dodavati brašno. Restu testa možete čuvati u frižideru ili zamrzivaču i koristiti dan, dva posle izrade. Molim vas da poštujete sve savete koje vam se daju, budite odgovorni da bismo što pre mogli da se izvučemo iz svega ovoga. Budite disciplinovani, odgovorni, a izvući ćemo valjda i neku pouku o očuvanju planete posle svega ovog. Čuvajte sebe i svoje bližnje, ostanite kod kuće.